Ja sam Slobodan Šuput i direktor sam preduzeća koje se zove Ekspres Kurir, koje smo osnovali 1996. godine. Radimo u okviru mreže koja je dosta poznata u svetu, znači to je UPS ili pod punim imenom je United Parcel Service, a radimo sa njima kao servis partner. Naše poslovanje je vezano isključivo za avionski saobraćaj i praktično svakog dana imamo let prema našem glavnom sortirnom centru za Evropu, a servisiraju se skoro 240 zemalja i oblasti širom sveta. Sakupili smo više ponuda za projektovanje i izvođenje solarne elektrane. Ideja nam je bila da na taj način napravimo uštedu u potrošnji električne energije, a druga stvar je da se prilagodimo planovima matične mreže i da prihvatimo zelenu agendu za električnu energiju. Pošto smo prikupili nekoliko ponuda, odabrali smo Energize jer je ponuda koju su nam dostavili bila najsadržajnija, odnosno obuhvatala je sve ono što je potrebno u ovom slučaju, što smo mi smatrali da je potrebno za našu vrstu poslovanja, a osim toga svakako da su pokazali posvećenost poslu, detaljno je urađena analiza koju smo od njih dobili i posle toga smo praktično doneli finalnu odluku da njihovu ponudu prihvatimo.